Verovanje o novcu. Strah od problema po pitanju novca dolazi iz našeg ranog detinjstva. Jedna žena mi je rekla da se njen bogati otac uvek bojao da će bankrotirati i širio oko sebe strah da će novac biti uzet. Odrasla je u strahu da niko neće voditi računa o njoj. Njena sloboda u trošenju novca je bila uslovljena činjenicom da je njen otac manipulisao porodicom kroz krivicu. Cijeloga života je imala mnogo para, a lekcija je bila da se oslobodi straha da ne može sama da vodi računa o sebi. To je mogla čak i bez tog novca. Mnogi od naših roditelja su preživjeli veliku krizu i mnogi od nas su naslijedili verovanje kao što su možda ćemo gladovati, možda nikada nećemo naći posao, možda ćemo izgubiti kuću, auto. Vrlo malo dece kaže, ne, to je glupost. Ona to prihvate i kažu, jeste, tako je. Napravite listu onoga što vaši roditelji veruju o novcu. Zapitajte se da li još hoćete da im verujete. Poželjet ćete da odete dalje od ograničenja i strahova vaših roditelja zato što život sada nije kao pre. Prestanite da ponavljate sebi ta verovanja. Počnite sa transformisanjem slika u vašoj glavi. Kada se pojavi neka prilika, nemojte da prizivate svoju prošlu nemaštinu. Počnite sa proklamovanjem nove poruke današnjice. Možete odmah da počnete sa afirmacijama da je sve u redu imati novac i bogatstvo i da ćete vi svoj novac mudro koristiti. Također nam je i normalno i prirodno da nekada imamo više, a nekada manje novca. Ako možemo da verujemo u to da moć u nama uvek brine za nas, možemo lako da prođemo kroz teška vremena, znajući da ćemo u budućnosti imati više. Novac nije rješenje, iako mnogi misle da bi im sve bilo dobro ako bi ga imali mnogo. Ne bi više imali ni briga, ni problema. Ali novac stvarno nije rješenje. Neki imaju sav novac koji im je potreban, pa ipak nisu srećni. Budite zahvalni za ono što imate. Jedan gospodin mi je rekao da se osjeća krivim što svojim roditeljima nije mogao da uzvrati za dobrotu i poklone koji su mu pružili kad mu nije išlo dobro. Rekla sam mu da postoji vreme kada nam univerzum daje u svakom obliku koji nam je potreban, a mi možda nismo u stanju da uzvratimo. Budite zahvalni svaki put kada univerzum odluči da odgovori vašim potrebama. Doći će vreme kada ćete vi nekome pomoći. Možda ne novcem, možda vremenom ili razumijevanjem. Ponekad ne shvatamo da te stvari mogu biti vrednije od novca. Sećam se ljudi na početku moga života koji su mi mnogo pomogli kada nije bilo načina da im to vratim. Mnogo kasnije ja sam iskoristila priliku da pomažem drugima. Suviše često osjećamo da moramo da izmenjamo prosperitet. Ako nas neko odvede na ručak, odmah mi njega moramo da vodimo na ručak ili neko nam nešto pokloni, a mi odmah kupimo poklon za njega. Naučite da primate sa zahvalnošću. Naučite da prihvatate jer univerzum posmatra našu otvorenost za primanje ne samo kao razmenu prosperiteta. Mnogi naši problemi potiču od naše nemogućnosti da primimo. Možemo da damo, ali mnogo nam je teško da primimo. Kada vam neko nešto pokloni, nasmiješite se i zahvalite. Ako kažete, o, to nije moja boja ili moj broj, garantujem vam da vam ta osoba više nikada ništa neće pokloniti. Primite ljubazno, a ako vam to stvarno ne odgovara, poklonite ga nekome kome će koristiti. Ono što želimo jeste da budemo zahvalni za ono što imamo, da bismo privukli sebi više dobra. Ponavljam, ako se usresredimo na nemaštinu, privući ćemo je. Ako smo se zadužili, treba da oprostimo sebi, a ne da prebacujemo. Afirmacijama i vizualizacijama treba da se usresredimo na vraćanje duga. Najbolje što možemo da učinimo za ljude sa novčanim problemima jeste da ih naučimo kako da svesno stvore novac, jer je to onda trajnije. Mnogo je trajnije nego da im dajemo novac.
Ne kažem da ne treba da im date novac, ali nemojte ga davati zato što se osjećate krivim. Ljudi kao da kažu, pa moram da pomognem drugim ljudima. I vi ste čovek, vi ste neko i zaslužujete prosperitet. Vaša svest je vaš najbolji bankarski račun. Kada stavite u nju vredne misli, poželjećete velike dividende. Poklanjanje desetine je univerzalni princip. Jedan od načina da privučete novac u svoj život je poklanjanje 10% svojih primanja. To je već dugo ustanovljen princip. Ja o tome volim da razmišljam kao o vraćanju duga životu. To je jedan od njihovih glavnih izvora sredstava. U današnje vreme se to proširilo i na davanje 10% svuda gde dobijete duhovnu hranu. Ko ili šta vas je hrabrilo u vašoj potrazi za poboljšanjem kvaliteta života? To bi moglo da bude savršeno mesto za izdavanje 10%. Ako vam odvajanje za crkvu ili osobu ne odgovara, postoji mnogo divnih humanitarnih organizacija koje vašem prilogu mogu da pomognu drugima. Raspitajte se i nađite neku koja vam odgovara. Ljudi često kažu, odvojit ću 10% kada budem imao više para. I naravno da onda to nikada ne urade. Ako ćete već da odvajate 10%, počnite odmah i posmatrajte kako blagoslov teče. Ali ako odvajate samo da biste dobili više, onda ste promašili cilj. Novac mora slobodno da se da, inače neće imati rezultata. Osjećam da je život bio dobar prema meni i rado mu vraćam na različite načine. U ovom svetu ima toliko toga što čeka da ga iskusite. Kada biste znali da postoji više novca nego što možete da potrošite, više ljudi nego što možete da upoznate i više radosti nego što možete da zamislite, imali biste sve što vam treba i što želite. Ako tražite svoje najveće dobro, onda verujte da će vam ga moć u vama i doneti. Budite pošteni sa sobom i drugima. Nemojte varati, čak ni sasvim malo, jer to će vam se sigurno vratiti. Beskrajna inteligencija kroz koju sve prolazi kaže vam, da, kada vam nešto uđe u život, nemojte ga odgurnuti, kažite mu da. Otvorite sebe za primanje dobra. Kažite vašem svetu, da, mogućnosti i prosperitet će vam se trostruko povećati.